je pametniša, naš drug pametniša. Razne priče pričat ću vam ja, razne priče koje šuma zna. Tu su Zeka, Magare i Lav, Kuca, Maca, Vuk i Ovčica, Zmija, Sova, Ježin, Kornjača. Tu je cela šumska družina. To je pametniša, naš drug pametniša. Razne priče pričat ću vam ja, razne priče koje šuma zna. Divan dan. Sunce nam se smeši. Ja se lagano njišem na povetarcu. Nego možda se nešto zanimljivo dešava u šumi. Hajde da vidimo. Konačno lepo vreme. Biće puno sveže šargarepe. Naranđasta mi je omiljena boja. A kažu da je šargarepa puna vitamina. I da je dobra za vid. Uostalom, da li ste nekada videli zeca sa naočarima? A naravno da ne. Mogao bi da zovem drugare i danas odemo na izlet. Telefon. Kladim se da je ovo neko od njih. Zekina kućica, izvolite. Ćao, Zeko. Pa ja sam, Maga. Ej, ćao. Pa sam hteo da te zovem. Da li misliš isto što i ja? Da li misliš? Livada! Da! Lopta! Da! Jao! Idemo na izlet! Jej! Tako je! Trebalo bi zvati Medu. Evo ja ću. Mogu li? I ne zaboravi da mu kažeš u 10 kod posljednjeg drveta u šumi. Izlet! Jao, baš se radujem. Mogao bih malo da uglancam kopita. Da, pozvaću prvo Medu. Kol je to ovako rano, a dan je kao i svaki drugi stvoren za spavanje i izležavanje. Nisam spreman da se odvojim od svog kreveta, svoje foteljice. Možda me zovu da odem po svoje kantice sa medom. Sladit ću se celog dana. Da. Medo, druže, pakuj se. Idemo na izlet. Izlet? Izlet? Pa da, izlet. Totalno sam zaboravio koliko je lepo ići na izlet. Sjajna ideja, Vago. Poneću vrećicu punu medenjaka, da ih drugarski podelimo. Lepo je deliti užinu sa drugarima. Jao, tvoji medenjaci su mi omiljeni kolačići. Vidimo se u 10 na kraju šume. Poješću sve medenjačiće. Svi naši drugari se pakuju i jedva čekaju da krenu na izlet. Jabuke, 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 pite! Hej, ovo nije ta priča. Ups! Kolačići, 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 stižem! Kolačići, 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 stižem! Spakovao sam sve. Repić očešljao. A nigde naravno ne krećem bez svoje lopte. Jer kad krenem prema golu, a u susret mi ide Ronaldo, lopta levo, desno, kroz noge Ronaldu i gol! Mada ni Mesiju ne bi bilo lako sa mnom. Bolje bi im bilo da se zeki ne nađu na putu. Da li je jedna vrećica medenjaka dovoljna? Bilo ih je 10 u njoj. Ali morao sam da pojedem jedan. A možda i 2. Dobro, pojeo sam 3. Tačno 4. 5. Dobro, poneću još jednu vrećicu.
Danima sam vežbao da hvatam loptu i mislim da mi dobro ide. Svi će sada hteti da se igraju i sa mnom. Jedva čekam da se igramo, a tu je i gitara. Rocker sam u duši. Svi stižu na vreme. Zeka nosi loptu i šargarepu, Meda medenjake, a Maga gitaru. Krećemo, drugari, pratite me, znam najlepšu livadu u našem kraju. Pokazale su mi moje pčelice gde se nalazi. Idemo, kod starog kravca levo. Idemo, kod sovine kućice desno. 1, 2, 3, i blizu smo mi. 1, 2, 3, bliže livadi. Tu je kamen, tu je žbun, tu je potok riba pun, tu je žuti pudić kraj i livada mali raj. Stigli smo! Jao, kako lepa livada. Hajde da se igramo loptom. Medo, hvataj! Hvataj, Zeko! I evo je opet Medo! Pa, bacite i meni. Evo me. Ja ću je uhvatiti. Evo, Mago! Jao, ne. Upala mi je u reku. Ma, stvarno si smotan! Maga smotanko! Maga ne zna da hvata loptu. A drugari, nije lepo rugati se. Pa šta da radim kad ne znam? Nja. Ej, Medo, daj te tvoje medenjake! A, ne jedu mi se čak ni medenjaci. Nja. Uzet ću gitaru da malo sviram i zaboravim koliko sam smotan. Magarence trapavo, ponekad sam ja, cela šuma zna. Magarence trapavo, ponekad sam ja, desi mi se nekada. Al gitaru kada sviram, tad nogama ne da mira. Svi vrtaju, džuskaju, svi se raduju, a ja uživam dok svira. A, ko to tako lepo svira? To je Maga. Idemo do njega! Mago, mogu li ja malo da sviram? Naravno, Zeku, evo probaj. Ma ne ide. Zvuči kao da neko udara u staru kantu. Daj meni da vidiš šta je muzika. Joj, s ovim mojim šapama nikako ne mogu da pogodim ovako male žice. Drugari, nema veze ako ne znate. Naučit ću vas ja. Stvarno? Pa, ti si pravi drug. A mi to nismo bili. Smeli smo ti se i rugali. Ti si bio tužan zbog nas. Nikada to više nećemo raditi. Pa da, naučit ćemo te da se igraš loptom. Stvarno? Pa ovo je moj najsrećniji dan. Imam drugare koji će mi pomoći i onda ću se i ja igrati sa njima. Jupi! Danas su Zeka, Meda i Maga naučili šta je drugarstvo. Biti drug velika je stvar, jer drugovi se u nevolji poznaju. Nemojte se smejati i rugati drugarima. Pomozite im da nauče ono što ne znaju.
Nekada se može desiti da vi nešto ne znate da uradite i dobar drug će biti uz vas. Širite drugarstvo, pomažite jedni drugima. Drugari, imam jedno pitanje za vas. Pazite sad. Ko je bolji fudbaler? Ronaldo ili Messi? Ili je to možda ipak Zeka? Ako imate još neki predlog, napišite ga u komentaru. I naravno, ne zaboravite da lajkujete naš video ako vam se svideo i pratite naš kanal. Klik na subscribe.